Evo kaže da je ovo bio trijumf turizma, sajam turizma najuspešniji u poslednjih 10 godina. Gospodin Miodrag Popović, direktor turističke organizacije Beograd, naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo sada onako sumiramo utiske kako je bilo protekle nedelje u Beogradu na sajmu turizma. Evo kao što rekoh, kažu da je zaista najuspešniji u poslednjih 10 godina. Šta to znači najuspešniji? Pa kako da vam kažem, lepo je sumirati utiske, ali je najlepše sumirati rezultate još kad su dobri. Sajam je zaista bio uspešan u segmentu koji se ne pominje toliko često, pre svega. To je poslovni segment. Kako bi rekli ljudi iz turizma, bilo je više posla nego možda prethodnih 10 godina. To je ono što je naravno važno, je što veći broj Beograđana, naših građana, građana Srbije poseti sajam. Ali još važnije za naš posao su ti poslovni susreti i toga je bilo zaista više nego ja ne pamtim. Možda čak tamo, ako mogu da poredim, jer sam u tom trenutku bio također u turizmu 2005. 6. 7. Jer tad je sve krenulo, a onda je opet, nažalost, stalo, pa je onda krenulo tamo negde od 14. I ovo je sad neka kulminacija tog poslovnog dela. Mi smo, naravno, svi bili ugroženi, bukvalno, koronom 2020. godine. Tako je, apsolutno, turizam na globalnom nivou. Vrlo simptomatično, ja sam to ranije govorio, a sada ću podsjetiti. Beograd i Istanbul su jedini gradovi u Evropi koji su se 2021. godine potpuno oporavili od korone i beležili rast. Znači, ako si krenuo s tog nekog osnova, taj rast koji Beograd beleži sve godine sem te 20. su bile rekordne godine, dakle svaka godina je bila bolja, tako da ovo vesto, recimo da je bolje nego 19. mi smo to pregazili još 21. delimo što 22. potpunosti, 23. naravno, i evo sad, nadamo se da ćemo i 24. kako stvari stoje, očigledno ćemo, prevazići i taj rezultat, pre svega i brojem noćenja. Beograd je specifičan od te 14. 15. godine na ovamo. 85% svih gostiju koji dođu u Beograd su strani gosti, a kada govorimo o broju noćenja, taj broj je još veći, naravno. Tako da, Beograd je u specifičnoj možda situaciji u odnosu na ostatak Srbije. Evo, čuli smo od gospođe Labović da su prvi put strani gosti, da ih je bilo više nego domaćih. Kod nas je to stalna pojava u odnosu na, recimo, neku 89. ili 90. godinu, kad je potpuno obrnuto bilo. 85% su bili domaći, 15% strani gosti. Da, nikada možda to nisam zapravo ni pitala, evo sad mi je palo na pamet, pa možda nisam jedina koja je to se zapitala. Kada govorimo, na primjer, o našim nekim destinacijama u Srbiji, unutar Srbije, mi kažemo Kopaonik je broj, ali toliki broj turista, ne znam, Zlatibor ili neka banja. Da li se u Beograd računaju turisti koji su, kako bih rekla, iz unutrašnjosti Srbije, koji dođu na vikend, koji možda ne plaćaju smeštaj u hotelima ili nekim neko dođu kod rodine, ali oni su uslovno rečeno tu u nekom tranzitu i neka vrsta turizma. Da li ti se to računa? Procene. Dakle, to su, kada govorimo o građanima Srbije, to su ljudi koji su došli u Beograd i bili u privatnom smeštaju ili hoteli. Naravno da ne postoji obaveza prijave boravka za građane Srbije. Tako je. Pa samim tim i statistika malo nije... Prema tome, samim tim ih tu ne vidite. E, upravo to. Gde ih vidite? Vidite ih u hotelima, vidite ih u privatnom smeštaju. Ne vidite ljude koji dnevno ulaze u Beograd. To je možda nekad moglo tako, kad nismo imali puteve. A sad vi očas posla od Čačka do Beograda ili, ne znam, u zapadnu, gde god da krenete, vi jako brzo stižete. Najčešće se naši građani Srbije odlučuju da dođu na dan. Tako je. Ako postoje neke velike manifestacije, koncerti, možda delimično čak i sportski događaj, oni će vam ostati. I onda vidite da malo porastu. Inače, taj broj negde otprilike konstantan, uvek postoji rast i tu, ali taj rast je zanemarljiv u odnosu na strane goste. Turisti odakle su nam najčešći? Mi smo jedne godine imali... Ponos mogu da vam kažem, nećemo sad brojimo godinu, kad sam počeo da dolazim na Happy televiziju u vašu emisiju, više ne mogu da, naravno mogu govorimo o najbrojnim, ali ne mogu da odvojim više, ceo svet nam dolazi. Nekoliko puta statistika ima s nama problema, zato što mora proširiti, imate i ono ostale evropske zemlje, ili ostale američke, ili ostale azijske. Kako taj broj raste, pa imate recimo ostale zemlje, bude po 200-300 hiljada noćenja, onda sad ja od njih tražim da oni to meni dalje rašlane da bih ja video. Tako da im uvek nađem novi posao, no šalu na stranu, zaista iz čitavog sveta, prednjače kao i uvek određena tržišta. Koliko Rusa ima u Beogradu? Govori se o 150. Generalno, ja ne mogu, znači svi koji, ajde tu dilemu bravo. I neki su u prolazu, neki idu ka Evropi. Ono što je suština, suština je da svi ljudi koji se prijave ovde za boravak, njih nema na evidenciji. Oni nisu turisti. Dakle, svi ljudi koji su iznajmili ili kupili, ajde tako kažem kolokvijalno, stanove u Beogradu, njih više nema. Dakle, to su ljudi koji su... Oni više nisu turisti. Tako je.
Oni koji su prijavljeni ovde kao turisti, odnosno plaćaju boravišnu taksu u ovoj zemlji, mogu da ostanu do 90 dana. Naravno da neki i to koriste. Međutim, kako je vreme prolazilo, tako su oni koji su imali nameru da ostanu i posle 90 dana, sebi pronašli i, što bi se reklo, i smešta i svoj posao organizovali koliko ga imaju i decu upisivali u školu. U škole, tako mi imamo jako veliki broj džaka. Oni imamo davno listu, isto ko što sam na sajmu čuo pitanje predsedniku, kaže, strani radnici, hoće oni da povećaju, kaže, broj turista. Oni nisu turisti. Oni su oni se tako nije. Dođe kao svoje vremeno što nisu ni izbjeglice. Dakle, ni to isto vam ne ulazi u taj kontekst. Moram da samo za kraj da pitam da li dalje Beograd jeste destinacija mladih i onih mlađih za dobar provod. Beograd je negde i rangiran u Evropi kao mesto dobrog provoda noćnog života, a opet s druge strane koliko sada možda porodice ili oni stariji možda koji idu tako u obilaza kada već odu u penziji, kada imaju vremena da putuju, koliko oni posećuju Beograd, imate li tu neku... Pa dakle, sa velikim zadovoljstvom moram da vam kažem da ni to više ne može to dobiti. Mogu sad da vam napravim neku statistiku, ali generalno šta je suština u čitavoj priči? Suština je da Beograd odavno nije, ja se najžim malo kad čujem to noćni život, Beograd odavno više nije samo destinacija noćnog života. To je prva stvar. Drugo, dolaze nam i porodice. Taj trend postoje negdje od 2017. godine. Naravno da nam dolaze stari ljudi, ali Beograd ima sad veliku, vrlo široku ponudu, mnogo atrakcija i ne bi bilo fair da nešto odvemo. Možda jedina stvar koju bi možda trebalo da odvemo, to su manifestacije. Dakle, mi smo i krenuli u taj program davno, sad prošle su godine, u privlačenje pre svega sportskih manifestacija, organizovanju velikih svetskih, evropskih prvenstava, Final Four, recimo košarci. Ja sam trenutno u pregovoru za neki kompanijski sport, ne neki, nego za igre kompanijskog sporta koje bi mogle da se održe u Beogradu, to je također jedan veliki događaj. Ali onda i muzički festivali, videli smo i Beer Fest, koji zaista da to... Vi ove godine imate 3-4 najveće svetske zvezde koje dolaze u Beograd. Možda je to najbolji pokazatelj. Hvala vam najlepše, gospodine Popović. Hvala na svim informacijama. Vidimo se, družimo se tokom godine i pratimo situaciju. Kolega Mariću, završavamo za danas. Evo, najavila sam sa onom umom, sad sam je videla da se vratila. Neko opet poslao ono našu kamerama, oni nas snimaju. Hvala.